Danas ulazimo u svaki mogući case battle kako bi napravili pare. Znate već kod mene kako ide, uvek imam nekih problema sa otvaranjem kutija, ali možda neću imati toliko problema kad idem u neki case battle protiv jednog lika ili možda više njih. Tako da danas imamo 400 dolara koje možemo da iskoristimo da napravimo pare u case battle-ovima. Biće te možda case battle-ovi jeftiniji, možda neki skuplji, vidjet ćemo šta se pojavi na sajtu. Vi kao što znate u opisu ovog klipa imate link koji možete da iskoristite da se kockate na ovom sajtu. Pažljivo, ukoliko imate ispod 18 godina, nemojte to da radite, ove pare koje ja imam na sajtu nisu moje, tako da veoma pažljivo kada to budete radili. Promo kod REMA, možete to na sajtu ili da kliknete na link, dobijete 70 centi i 10% depozit bonusa. A ja, šta ću ja da dobijem, vidjet ćemo sad, tako da ulazimo u case battle-ove, gledat ćemo gde ima malo više ljudi kako bi, evo, odmah ulazimo u 26 dolara case battle protiv lika koji ima, stavio je ovde 13 kutija po 2 dolara, ako se ne varam. Da, 13 kutija po 2 dolara, da vidimo možemo li da ga dobijemo u case battle za sada. Tek, bolji smo. Nije za mnogo, ali 40 centi u ovoj kutiji jeste dosta. I evo, odmah nas je prestigo. Odmah je rešio lik da bude ispod zona. Ne, ne, ne možeš više, to je to što si mogao, što si imao. Uff, još minimum ver star tracker, čarte dobije lik. Pa kako sve ovo, već je, braćo moja, skoro 4 i više dolara bolji od mene. I ovo već nam se ne piše baš kako treba ako mene pitate. Imamo dosta minusa. Dosta minusa ovde, tako da vidimo možemo li nešto da uradimo. Uf, ovde već 10 dolara je pobegao. Ja ništa stat track nisam dobio. O, evo ga, well worn, hvala puno igrice, hvala puno sajtu, u stvari ne igrice, ali ovaj case battle definitivno gubimo, osim ako ne poređamo neke stat track skinove uskoro. Opa, 5 dolara, možda, bilo bi dobro, 15, ajmo iz ove dve, još 3 dolara mi treba, stat track mi daj. Da mi već, da ne, gotovo, dobio je on sad track well worn, to je to. To je to, ovaj case battle nismo dobili, izgubili smo 26 dolara, on je dobio 40, nema veze, neka uživa u parama. Definitivno će ih verovatno bolje iskoristiti nego ja. 44 dolara protiv neke, queen, kraljice, šta možemo kraljice ti i ja ovde da uradimo, kraljice. Kraljica je bolja od mene, mislim, s razlogom ima krunu, jel te? Ja sam dobio AVP, bolji smo od kraljice ovog puta, daj neki profit, Okej, bolji smo dosta od kraljice, gde si pošla kraljice, kakav profit smo dobili ovde od 16 dolara, 17 dolara, nije to neki veliki profit. Ne znam ja što sam se izgubio. Ali, ako ništa drugo, na 400 dolara smo trenutno i idemo u neki drugi case battle gde ima ljudi. Ovde, uf, ovo je po dolar kutije, nećemo u to. Hoćemo možda nešto skuplje. 500 dolara, rado bih ušao da imam lovu, ali nemam, imam 58 dolara. Imam 58, 3 kutije protiv ovog čoveka Dele Alli. Da vidimo Dele Alli može li da nas dobije u case battle. Dobijemo za sad Point Disarray. On je dobio dosta bolji kalaš. A ovo je jedna kutija. Opa, opet Queen. Pobegla mi je Queen, ali imamo ovog čoveka. Da vidimo možemo li protiv njega da dobijemo nešto. Ovde otvaramo 5 kutija. Ovo on dobio. Ne, neko tebao ga. Lik dobije iz kutije 20 dolara skin. Lik dobije 20 dolara skin. Aj sad meni, od 30 dolara skin. 30 dolara skin. I 30 dolara skin. Ne, a? Mislio. 10 dolara. Batica je ozbiljan profit napravio, tako da svaka čast njemu na tome. Ovde 8 kutija, ovde 4, hoću neki skuplji, neki bolji case battle, ali za sad, koliko vidim, to nema. Možda će da se pojavi neko, evo ga, 21 dolar. 21, 4 kutija, ajde da vidimo možemo li
njega da dobijemo, pošto sad za sad moram da priznam da ni case battle-ovi nam ne idu nešto predobro. 0-0-8. Ovo nekome sprda 100%. 0-26. Pa i on dobio 0-0-8. Dobro. Barem to ako ništa drugo. Cyrex je prošao, Cyrex bi me povadio dosta. Znači, ne mogu da verujem, $21 case battle i lik je dobio nazad $1.70. Mislim, ajde ja što sam izgubio, iskreno, ali... ja ne mogu da verujem iskreno da se ovo desilo. Ne mogu da verujem da se ovo desilo. Ajde, neko sa nekim case battle-om sa malo više para, ajde, uđite. Ovo, evo, Queen, opet protiv Queen. Opet iste kutije. Ovog puta verovatno neću da je dobijem, ali ko zna, možda uspem da dobijem. Nisam nešto previše oduševljen s ovim prvim, $4 samo. Slate može da bude ako ja dobijem stat track. Ne, kako je Velvoron samo... Okej, dobili smo više, možda i zadnje ćemo da dobijem isto, ali ona više. Dobro, dobila je pare nazad, možda će da napravi još jedan case battle za kraj. Za kraj još jedan case battle protiv Queenare. Ajde, Queen. Tačno sam znao da će napravi, ajde, sad ću da ti uzmem pare. Sad ti uzimam lovu, bre. Opa, Nightwish, $18 odmah na početku. I ona će da dobije talon, brate, 100%, znate? Dobit će talon, uništit će me. Slatera, može Slate. Ne izgleda dobro, braćo. Ne izgleda dobro, mislim da me ima. Nema me. Ja sam dobio profit u odnosu na ono što je ona uradila malo pre. Ovog puta, dosta bolje sa moje strane, tako da unlucky for you, miss. Unlucky for you, queen. Više sreće drugi put, kraljice. Šta drugo da kažem, hvala puno ljudi što ste gledali ovaj video, bilo je malo zanimljivo, iskreno malo je zanimljivije kad idete protiv drugih ljudi, pa se takmičite malo, ali ono, nije, opet svakako sam u minusu. Kako bilo, ne postoji video gde ću ja izgleda da biti u plusu, ali ko zna. Nadamo se da svi ovi klipovi što se dešavaju gde sam u minusu, da će biti jedan gde ću biti u neverovatnom plusu, tako da... Šta drugo da vam kažem, uživajte u ostatku večeri, hvala vam puno što ste ispratili ovaj video, mi se vidimo u nekom sljedećem, vidimo se u nekom takođe isto zanimljivom kontentu, sprema se dosta dobar kontent sa dosta velikim youtuberima, tako da pripremite se, lajkujte, subscribeujte, uključite notifikacije, znate već kako ide i vidimo se u nekom od sljedećih klipova. Ćao!